Ja sam znao da Dragan je radio sam dugi niz godina, da me dobro poznaje. Ja njega naravno nisam poznao kao šef stručnog štaba, znao sam kao mog prvog saradnika, kao brata, kao član svoje porodice. I neću pričam o njemu, jer sad svi očekuju to. Ja sam rekao ono što sam mislio, ja moram da se mu dovežem to. Sve što želim sebi, želim njemu, sve što želim mojoj ćerci, želim njegovoj ćerci Ivi. On je jedan dobar momak i jedan, biće sigurno dobar trener. I jedno što me boli, što smatram da je trebao da ode sa mnom, jer mislim da sam toliko služio koji 17 godina, jer je došao sa mnom ovde. Izvim što sam prisao tebi. Boli me, dok sam... Ustavi, zaučeš ti, ja ću poslao da sam. Dobro. Moj porazic, ja ne spišiš. Zemljače, da si pametan, dao bi otkaz posle 4 poraza. Da si pravi trener. Si pravi trener, pa evo, ne može istrpi kritiku, ne može istrpi, boli ga. Znate zašto izaš? Ne može da istrpi, znaš šta sam uradio za njega. Ja za njega uradim mnogo toga. I apsolutno ne pričam sad o njemu, ali mora jednom da se to, izađe to da kažem, da želim njemu stvarno da uspe kao trener. Hoćete nešto utakmice?